ja, makar slomila krila, reče zvezdica ta, samo jednom da ljubim strasno i iskreno. Reče tako pa skoči dragom svom jedinom. Samo trag od nje osta, sjajni srebrni prah. Jezerak poljubi zvezdu, a ona izgubi dah. Od tada meseci tama tiho plaču za njom. Sestricama njenim slažu, našla je drugi dom. Sestricama njenim slažu, našla je drugi dom. Aplauz! Evo, vidi kako se to radi za sam kraj. Dođite ovde kod mene. Čekaj, moram prvo da vas pitam. Mogu da se okrenemo samo prema kamerama. Koliko dugo vam je trebalo da napravite ovu tačkicu? Juče smo uradile. Dugo? Više puta misliš ili je ovo prvi put sada da izvodite ovu tačkicu? Pa, juče smo izmislili. I do danas završili? Pa vi ste pravi, ne talenti, nego ultra talenti. Šta reći? A moram da vas pitam, ko vam je sašio ove lepe kostime? Pa ovo su kostime za našu tačku, a ovo su nam pozajmile drugarice iz starije grupe. Evo mi da se zahvalimo tim drugaricama iz starije grupe, a evo da čujemo sada kako će Židi da glasa. Pa šta reći, evo šta reći. Sve petice ste dobile, svaka čast. Vidimo se dole, dobit ćemo posle lepe paketi.